Momčilo Moša Radenković, rođen 27.9.1951. godine, a u dokumentima piše zvaničnim, državnim, 1.10.1951. godine. U Zaječaru rođen. I moji, a i početci grupe Zlatni prsti su slični početcima mnogih, da ne kažem, hiljade bendova te vrste i tog uzrasta. Naime, da smo bili 15-godišnjaci, željni popularnosti, željni da se dopadnemo devojčicama i, ajde, skupilo se društvo dobri drugari. To je ovdje kod nas na ovim prostorima jako bitno da bend opstane. Dobri drugari skupili se, hoćemo da sviramo, da pravimo bend i počeli da sviramo. Jer mi kad smo napravili bend, tad niko ništa nije znao da svira. Dogovarali smo se ko šta hoće i ajde to da radimo. Prvi susret sa muzikom, odnosno sa bubnjevima, konkretno sa dobošem, imao taj susret još u zabavištu. Učiteljica došla na čas i rekla, sad ćete vi da napravite jednu predstavu gde ćete da svirate, da pevate, a predstava će se zvati Mi smo mali muzikanti. I kad su došli ovi vojni muzičari, doneli trubu, harmoniku, doboš, violinu, ja skočim na doboš odmah i to je taj prvi moj susret. Pa ja sam imao sreću da odmah počnem da sviram na Hefner violin basu, koji je u to vreme imao Paul McCartney. Igrom slučaja smo mogli da kupimo takve instrumente i tako da sam ja, za razliku od mnogih drugih koji nisu imali gitare, svirali nekim pravljenim ili nekim tako modifikovanim instrumentima, ja sam odmah uletao u pravu gitaru. Krenuo sam u muzičku školu, prvo sam svirao 1 godinu u violinu, zatim harmoniku 5 godina, došlo vreme Beatlesa i nekako moje suočavanje sa muzikom je bilo u pubertetu kada su bile promene, osim u muzici i uopšte u kulturi su bile i sa rock kulturom sam rasao. Kad su svi po završetku 8. razreda iz moje generacije dobili od roditelja uplaćeno tim đačkim odmaralištima, tad su bila odmarališta školska, tako zvana, i kad su svi dobili uplatu da idu na more, meni je bio uslov. Ako mi kupe gitaru, to je bila jedna, mi smo zvali Gibson, u stvari, to je bila jedna akustična gitara sa onim dole ovako oblikom. Ona je koštala tadašnjih nekih 14.000 dinara. U knjižari je bila da se kupi, ali je bio uslov, ako hoćeš gitaru, nema more. Pri kraju tamo školovanja 8. razreda i to je taj najduži letnji raspust, 8. razred, 1. razred gimnazije. Sa drugovima iz odeljenja napravili smo bend. I taj orkestar, taj naš prvi orkestar zvao se Apoloni.
to vreme to su bile instrumentali. Shadows smo svirali, skidali smo te instrumentale. Kasnije su se javili Beatlesi, onda smo radili višeglasno pevanje, Beach Boys i tako dalje, Rolling Stones i to je taj repertoar početni. Blažić Branislav, Bane, Kengur i ja kao školski drugari, u stvari mi smo došli na ideju da napravimo band. Baš smo išli po Kraljevici, zapravo po putu, tad se zvala to partijska škola, sad je to Univerzitet Megatrend. Išli smo gore tim putem. Hajde da ga krstimo, on predloži Zlatni prsti, jer je tad bio film baš ono u jeku popularnosti, film Goldfingers. I mi Zlatni prsti i tako je ostalo. Moj brat Momčilo i njegov kolega, drug Bane su napravili orkestar i nedostaje mi je basista i onda su me nagovarali, kaže, ajde da sviraš ti, mi smo braća, tu smo se zajedno. I ja kao, ajde, da u tom trenutku, u tom vreme su mnogi počinjali da sviraju. Ajde, počnem ja. I onda je to tako nastalo nekako spontano, sasvim spontano. 4. razred, 68. 69. godina školska. Grupa Apoloni se raspada. Jova Rašić je prvo prešao kod Zlatne prste, a onda sam prešao i ja. Ja sam sa basistom orkestra Banetom bio u istom odeljenju tehničke škole u Boru. On je video kako ja sviram na nekim školskim priredbama, pa me je pozvao, već je tad postojao orkestar, to je davnih 67. 8. godine, Zlatni prsti. U početku je grupa Zlatni prsti nije bila definisana. Ona je imala 10 članova. Tako da smo mi kasnije kroz rad se diferencirali, ostalo je naša četvorica koje smo kasnije i pravili disku produkciju i tako dalje. Mislim da je to bilo 69. godine. Našao sam to u Nišu kod nekih momaka koji su se bavili uvozom. I to je prvi bubanj u gradu Zaječaru u koji je došao kompletan. Znači, imali su ga pre toga i vojni muzičari, ali bez kontre, bez timpana, ali to je sad u tom trenutku bio prvi novi klanc bubanj sa svim elementima koje je trebalo da ima. Prvo smo vežbali kod tog Baneta u zakupljenoj kući gdje su oni inače stanovali, na jednom tavanu koji je imao, dole nije bilo ništa, nije bilo dasaka, nego je bila prašina. Kako smo onda stasali, kako smo učili, kako je ipak pokazivalo se da tu ima nečega, da ima nekog štofa. Mi smo onda prešli u dom omladine, tamo smo dobili prostoriju i već smo počeli da sviramo svirke. Tu se vežbalo svaki dan od 4 sata popodne do 7-8 uveče. Znači nije bilo pardonca, danas imam neke druge obaveze, danas ne mogu, morao da se bude na probi. Sve ostale stvari, kao što su devojke, kao što je sve ostalo, je izvan tog termina. Bili smo veoma tačni na probama, što danas nije slučaj sa ljudima. Ne znam, održalo nas i nismo imali ozbiljnih problema i svađa u orkestru, zato što je svako znao u čemu je najbolji i njemu je bio prepušten deo posla. Orkestar čine 4 ljudi koji će se složiti oko svog posla. 4 izvanredna muzičara uopšte ne znači izvanredan orkestar. Kod nas je otprilike podela bila da basista i bubnjar drže dobru ritam sekciju. Moše je bio najbolji kantautor, a ja sam bio najbolji improvizator. Ja sam učio svoje pevanje, vrlo specifično sam pevao i dan danas tako radim. Učio sam se na Otis Reddingu, učio sam se na Creedence Clearwater Revival, učio sam se
na Grand Funk Railroad. Učio sam se na Paul Rodgersu iz grupe Flea. To je instinktivno bilo, mislim, mi smo pratili ono što se događa u svetu. U to vreme u Zaječaru se sviralo subotom i nedeljom i dolazi zimski raspust, 5 dana u nedelji se ništa ne dešava, nije bilo ni kafića, nije bilo ničega. I onda ja kažem, ajde da napravimo to sredu i četvrtak, jedne nedelje za orkestre iz Zaječara, druge nedelje za orkestre iz okoline, Bor, Knjaževac, Negotin, čini mi se Jagodina, čak je bilo na toj prvoj gitarijadi, orkestar iz Jagodine. I treće nedelje u zimskog raspusta, finale. I to su bile stvarno čuvene igranke, to je dolazilo u to vreme za Zaječar previše publike. 700, 800, 1000 ljudi je dolazilo na igranke. Bio su dva motiva, taj da omladina, pošto nema drugih razloga, da taj zimski raspust bude što više popunjen tom nekom zabavom, jer to je bila jedna jedina vrsta zabave u to vreme. Orkestri nisu baš imali neke dobre instrumente, pa i mi tim gitarijadama pokušali da skupimo što više novca, da kupimo što bolje zvučenje i da taj orkestar zvuči kako je kasnije i zvučao. Zvali su rock orkestre iz okolnih mesta, Knjaževca, Negotina, Bora, koji su morali da uplate da bi učestvovali na gitarijadi. To su neke simbolične sume bile, ali se tu skupljalo mnogo ljudi i tako je to krenulo. I to su održavane su zimske i letnje, tako da je počeo od 70. godine, održavane su po 2 gitarijade u toku godine. Ovo jeste ove godine, sad što se radi, za koji dan 44. gitarijada po redu, ali ne po godinama. Sam pojam gitarijade, znači nije bila vezana za reviju gitare. To ljudi pogrešno vezuju. Mi smo rekli gitarijada zbog toga što je gitara najistaknutiji instrument u tom jednom bendu, rock bendu, znači simbol tog vremena. Međutim, u naše vreme, a i kasnije cenilo se, znači prvi bubnjar se birao, pa prvi tekst, pa prvi aranžman, pa prvi vokalni solista, pa prva grupa, pa scenski nastup, sve se to posebno vršila kategorizacija. Na gitarijadi nismo nastupali nikad u takmičarskom delu, bili smo kao grupa u onom revijalnog dela, davali smo znači instrumente, svu logistiku mi smo davali i do 73. godine faktički mi vodili gitarijadu. Pa mi smo otišli u vojsku 72. godine i kad smo se vratili 73. napravili smo, to je bila 7. gitarijada, ja mislim, i onda su, ili 8. nije ni bitno, i na toj gitarijadi su prisustvovali iz emisije Već uz radio pokojni Nikola Karaklajić i novinari iz Beograda i to je već dobilo neku višu dimenziju, izašlo je u medije. U tome je videla jedan veliki svoju mogućnost da oni uzmu tu manifestaciju koja je već bila veoma popularna i podržana od strane omladine. Oduzeli su nam jednostavno, rekli su, vi više ne možete praviti gitarijadu, to je ozbiljna manifestacija, to će da pravi Savez socijalističke omladine, uzela nam vlast. Tako da 80. godina tu gitarijadu su stvarno i digli na jedan visok nivo. To je poprimilo velike razmere i bilo je veliko interesovanje i publike i orkestara, jer je to bio jedan od puteva da se afirmišu i da snime ploču, on-play ploču u orkestri. Gitarijada je imala svoj profil, znalo se šta se traži na gitarijadi. U to vreme to su bile obavezne pesme, znači sa tekstom iz Narodnooslobodilačke borbe. Sljedeća stvar je brigadijska kompozicija napisana specijalno za ovu priliku. Zove se Titova mlade brigade.
druga pesma je bila autorskog karaktera, znači sopstvena kompozicija, i treća pesma po izboru. Tako da svaka grupa je mogla da pokaže i ono svoje autorsko, a i tuđu pesmu da čujemo kako oni u stvari sviraju. Više godina je bilo u Domu JNA i jako dobrih sastava je bilo iz Makedonije. Prvo dao podršku Radio Beograd Nikola Karaklajić, posle kad je televizija krenula, onda je to krenulo u veće prostore kao što je stadion i hala. Onaj koji je pobedio na gitarijadi imao je pravo da snimi svoj materijal, LP, single, već šta je imao. I to je bilo garantovano, znači ode se u studiju 6 vam pruža šansu ili kasnije studiju 5, PGP-a, RTB-a i snimi se taj materijal. Drugo, RTB, sad se to zove RTS, je preuzeo obavezu da takvu grupu posle reklamira, da im da prostora u tim muzičkim emisijama i to je stvarno bio neki pomak za jednu takvu grupu. Ne samo da su oni pobedili na gitarijadi, nego su faktički otvorili vrata te muzičke scene. Zaječare, hvala još jednom! Vi ste najdivnija publika pred kojom smo do sada svirali. Da vas čuje jedan put sve! Samog početka Moše počeo da komponuje, pa smo sve više i više svirali svoju muziku. Ja sam odmah u startu počeo da pravim pesmu. To je bilo poprilično naivno rađeno. Onoliko koliko sam znao. Ja sam znao 5 akorda, 6. Nisam ja mogao da napravim ne znam šta od toga. Ali sam očigledno imao taj Božji dar, rodila me majka, što mi kažemo, sa tim darom da ja mogu da napravim pesmu. Mi smo pravili prvo neke probne snimke. Video je tamo Nikola Karaklajić iz Radio Beograd koji je imao čuvenu emisiju Večer uz radio i davao je šansu mladim orkestrima, rock orkestrima. I u jednom trenutku oni su čuli nas i pružili nam šansu. Naša pesma je ljubav, nama pesma je sve, život ovaj naš je sretni, provedamo je te. Naša pesma je ljubav, nama pesma je sve, život ovaj. Davala je prostor tim mladim grupama da mogu da dođu, dali su im termine da snime i da se to pusti posle. Vrlo je važno da se to pusti i da se reklamira. I mi smo to snimili i to je tako počelo taj naš, da kažem, studijski rad. To je vreme bilo kada je omladina bila jaka, Savez omladine, i u smislu druženja te omladine bio i taj Krunski festival. U Subotici, koji je bio jako važan za početnike, kakvi smo mi bili. 74. smo mi konkurisali sa pesmom koja se zvala Penuti poslednji put i prošli smo. I došli, bili smo i u finalu, međutim, to je bio po ključu se radio taj festival. Sad će pobediti Srbija, pa će sledeće godine Bosna i tako dalje. Nije bilo na redu, da je jaka pesma i to se kasnije i pokazalo. Smo bili među zapaženim grupama. Tada smo se pojavili, to je vrlo lepo odjeknulo i tada je u svim novinama pisalo Zlatni prsti obećavaju, obratite pažnju.
Moša piše i tekst i muziku, to je bila jedna pesma. On je to zamislio kao jednu pesmu tužnu. Koja se u radnoj verziji, u toj demo verziji koju smo mi napravili nekako, zvala To me boli. Pa bi u refrenu išlo To me boli, boli, boli. Samo je uveče, bio već april mesec, zazvonio telefon u staroj kući gde sam ja živio, gde sam rođen. Javio se pokojni Aleksandar Korać, veliki kompozitor, muzičar i muzički pedagog, koga nažalost više nema među nama, i rekao je: da li mogu da dobijem Momčila Radenkođija, meni umalo nije slušalica ispala iz ruke. Kad se predstavio ko je, a on je bio umetnički direktor festivala u Subotici u to vreme. Kaže: Momo, sine, da li ti možeš do ujutru da ovo To me boli, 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 preradiš i da doteraš tekst, jer To me boli, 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 asocirano ono boli, uboli. Kaže, kako da ne mogu, mislim, na blanko sam mu obećao nešto, ne znajući da mogu. Ostavio sam duboko u sebi osetio da to ja mogu, da moram. Kako sam se uzeo papir i olovku, tako je išlo iz ruke. Znači, ta pesma tu negde bila u meni i samo jednostavno došao trenutak kad je izašla. To se život igra sa nama, to nam snovi nestaju svi. Budi hrabra dušo moja, umiru najlepši sni. Za Budi hrabra je svirao Remijski orkestar Radio Beograd, a gitaru, onaj gitarski solo, odnosno uvod, je svirao Josip Boček, veličina gitarska, gitaristička. To je bilo pravilo. Znači, nema ono dođu bendovi, jer dosta bilo pevača koji nemaju bend. Ne, dođu bendovi pa ne znaju. To je amaterski, to je bio omladinski festival. Kompozicija je primljena, odrede ko će da radi aranžman, Remijski orkestar Radio Televizije Beograd svira, ti dođeš, mi smo došli i otpevali. Ali su dosta, baš dosta je taj Ladislav Fidri, koji je bio, mislim, iz Zagreba, dosta je uspeo, znači da je bio majstor dobar, da nam ne pokvari atmosferu koju je Budi hrabra nosila. Mi smo te godine otišli 75. na omladinski festival u Subotici i odmah na probama, na prvoj polufinalnoj večeri videlo se da imamo najjaču pesmu. Međutim, taj godine je trebalo pobediti ne znam ko. Ne držite me za reč. Tako da su oni, to je bio 14. festival, toga se dobro sećam, objavili 14. jubilarni. Ne znam kako to komunista može da bude jubilarni 7,5. Tako da smo mi praktično nismo osvojili prvu nagradu, iako su svi, od naših kolega izvođača, od muzičara, od novinara, znači, apsolutno je bila nezvanično pobednička pesma i tad smo dobili priliku da je izdamo. Izdao je PGP, to je bila produkcija gramovskih ploča Radio Televizije Beograd i misleći da smo sve napravili time što smo snimili Budi hrabra, gotovo završili smo. Ne, onda je tek počeo, ne znajući uopšte ništa o biznisu, o marketingu, o svemu šta mora jedna grupa iz provincije udaljena od najbližeg centra, to je Beograd, 250 km, šta mora sve da uradi da bi pesma, koja nesumnjivo vredi jer i dan danas traje, došla do naroda. Kada smo mi prvi put osvirali na Subotičkom festivalu, dobili smo ponudu da snimamo za Jugoton. Na tom festivalu nam je dolazio neki Siniša Škarica, koji je u to vreme bio urednik u Jugotonu, a kasnije i direktor Jugotona. I terao nas da potpišemo tog trenutka na festivalu 5-godišnji ekskluzivni ugovor, što sam ja odbio kao jedna budala, rodoljubiva, jer sam navodno obećali smo PGP-u, pa ajde. I sad svi u hotelskoj sobi, dolazi taj Siniša Škarica 3 puta razmišljaju, ja neću i neću. I ovi me ubeđuju moju, alo, ti si budala, neću i neću. Oni su taj profil hteli da naprave benda i kasnije, kad nije to njim uspelo, oni su napravili neka srebrna krila koji su poprilično podsećali u početku na neki naš fazon, poslije su išli nekim svojim tokom. Poslije Budi hrabra mi smo zapeli da snimamo album, jer smo imali materijal. Ono, PGP, kakav album odmah, poslije prvog singla.
Ma mi hoćemo. I na kraju su oni pristali i mi smo radili prvi album koji se zvao Zlatni prsti, za koje je Kornelije Kovač, koji je vrstan, priznat muzičar na ovim prostorima, rekao da je to nešto novo, njemu vrlo interesantno i baš nas ono ishvalio u svojim kritikama i ocenama. To su bile prvi neki elementi funky muzike, nekog melody roka koji je tek kasnije došao, sa elementima nekih balada. Početkom 76. godine smo snimili za 2 dana album. Znači, drugačije su tad snimali album. Mi smo snimili prvo Matrice uživo i sutra dan je Moša otpevao i sa pratećim vokalima, tako je bilo za 2 dana. U to vreme mi smo imali 8 sati da odsviramo sve Matrice na 4-kanalnom magnetofonu. Tu se sviralo, na 2 kanala se svirao ceo bend, a na 2 kanala se svirala sola, glas na jednom sola, jer kad su sola obično se čuti, i terce. I tu nema tu, znači svi na 3-4. A ja sam drugi dan 8 sati pevao. S tim što nismo sami finansirali, tada je bila drugačija situacija. Diskografska kuća je finansirala oba dana našeg boravka u Beogradu, tako da smo mogli da snimimo long play ploču. Takav su termin nama dali. Faktički učili smo se na njemu i sazrevali na njemu i u studiju smo ispekli zanat. Uradili smo ga u jednom takvom entuzijazmu da je to bilo neviđeno. To je jednostavno izletalo iz nas u onoj želji i volji da to uradimo. Sada je gotovo sve i tako ostaje. Ženi se sutra, život prestaje. Onda smo rešili da tu napravimo nešto interesantno, da se obučemo kao svatovi. Ja sam bio mlada, Moša je bio mladoženja i druga dvojica kolege su bili svedoci. Tako smo se slikali za od ploča. Međutim, kada smo hteli tako da nastupimo na televiziji, Rica, poznati reditelj na televiziji Beograd, je apsolutno odbio to kao nešto pederski. Tako to tad još nismo stigli do nekih stvari. Tako da nismo mogli tako da se šalimo. Onda smo nezadovoljni tretmanom, jer mi smo snimili album za PGP, oni nisu prstom mrduli, kao nema veze to. Niti mi imamo pare da nešto, čak ni da putujemo mnogo da reklamiramo, kamoli da imamo emisije, da pravimo spotove i tako dalje. Onda smo stupili tek onda u kontakt sa Jugotonom, koji je odmah pristao da presluša našu ponudu i tad smo njima poslali Mala igremo rege, oni su pristali da to snime. I sa tom pesmom, koja je definitivno bila jako veliki hit u to vreme, smo čuvenog Zdravka Čolića u emisiji Radio televizije Beograd, koja je vodio pokojni Minimax, ladno pobedili. Ali tu nije bilo nikakve nameštaljke. Da on čovjek došao posle emisije u garderobu, kaže da vidi te Zaječarce koji su me ovako ladno pobedili. Ali se sećam da je tada Zaječar grad bukvalno bio u opsadnom stanju, da su svi koji su znali da pišu slali, da su se slale dopisnice, razglednice i tako dalje. Svi su stali jer je to na neki način bila pobjeda i našeg malog grada Zaječara. Stvarno je bio veliki hit, igra i regije. Jedna od prvih regije pesama može Dado Topić napravio u regije fazonu, tad još jednu pesmu i mi smo imali i dosta nastupa smo imali i prepoznatljivi smo bili prema tom singlu. Reggae ritam, Južna Amerika, znači nešto što je totalno nepoznato za Srbiju, a i za nas u to vreme, koja nas je popela na vrh top liste, tako da smo jedno 3 mjeseca bili sa igre regije u top listi, ispred Parnog Valjka, ispred Bijelog dugmeta i tako dalje, tih velikih orkestara. Mogu da kažem da je Jugoton bila najbolja firma tada u bivšoj Jugoslaviji, najposlovnija, sa najboljom reklamom i tu nismo pogrešili.
voliš, sviđa ti se tvoj sam broj. A sjeti s nekim tipom što priča da je momak tvoj. Kako da osvojim tebe, ti i ja, bio bi štos. Momak tvoj čudno me gleda, priča se da trenira boks. Mi smo bili prva grupa u bivšoj Jugoslaviji koja je imala svoj vlastiti autobus. Od fudbalskog kluba Timok dobili smo jedan autobus koji je fabrika namještaja jedinstva adaptirala. To je veliki Sanos autobus sa 55 sedišta. I preuredili ga, deo za instrumente, deo za putovanje, deo čak smo ugradili krevete za spavanje, jer kad je turneja nekoliko dana, duže malo, onda dešavalo se da nam je bilo najzgodnije da prespavamo u autobusu ili ako spavamo u hotelu, uvek smo vodili po trojicu, četvoricu momaka koji su nam nosili instrumente, radili na mikseti i tako. Tako da su to tehničko osoblje spavalo u tom autobusu na kome je pisalo Zlatni prst zajedno. A Moša je normalno morao da položi sve, da ima dozvole, a da ne pričamo da bude i automehaničar. Pored toga autobusa, koje ni danas neke grupe nemaju ni kombi, a kamoli autobus, imali smo light opremu. Imali smo 12-kanalnu miksetu u to vreme, to je bio bum za Srbiju. Ja sam recimo za bubnjeve u to vreme imao 5 mikrofona. 5, za svaki element po jedan mikrofon. Vrlo usmerenih i specijalnih mikrofona za bubnjeve. Imao sam tada najbolji bubanj, Ludwig Quadro Plus, i takav komplet imao sam samo ja i Kepa iz grupe Smaka. Direktno naručen iz Čikaga, čekali smo ga 6 meseci da se ručno radi. To se tako tada radilo. Zlatni prsti. Od 75. do 78. godine smo intenzivno svirali i na moru u letnjem periodu. Već od maja meseca do oktobra pravili vezane turneje. Budva, pa Makarska, pa Trpanj. Svirali smo na Šibenskoj rivijeri, Šibenik, Split, Zadar, Knin. A u zimskom periodu smo uglavnom gostovali po gradovima. Dosta smo u Vojvodini svirali. To su bile 15-dnevne, 20-dnevne zimske turneje. U Bosni smo imali dobre fanove. U Makedoniji isto napravljena jedna turneja. Na živo smo svirali sa veoma prepoznatljivim i uvek istim zvukom. Znači uvek kad nas neko čuje, kaže vi svirate kao na ploči. Imali smo i stamčan zvuk, Moša je to uvek znao da podesi taj zvuk. Mi smo mnogo živih svirki imali, znači živih nastupa i znalo se, Zlatni prsti kad dođu imaju svoju opremu, to je za to vreme zvučilo perfektno. Recimo, primjera da na jednom Boom festivalu koji se održavao u Novom Sadu, posle našeg nastupa prišao nam je Tihomir Popasanović, legendarni orguljaš, klavijaturista iz grupe Tanjnik, i rekao, dečki, svaka vam čast, stegao nam ruku i rekao, ja ovako dobro usviran i ovako bend kako vi zvučite, nisam davno čuo. To je velika poruka. Svi su nam govorili poslije Budi hrabra koja je počela bio hit. Sad je vama vreme da odete u Beograd, jer iz Zaječara teško da ćete napraviti karijeru. Mi tu nismo bili kadri. Nismo to uradili. Mi smo imali ponude da živimo u Beogradu, da živimo u Zagrebu. Moša nije, kaže, ne dolazi u obzir. Tako da smo mi bili najpoznatiji orkestar iz najmanjeg grada. Mi, pa onda Smak, pa onda su ovi svi ostali su bili iz velikih gradova. Zašto iz velikih gradova? Zato što su oni, njima je dostupna i televizija, svakodnevno mogu da se skupe, da izađu da učestvuju u nekoj emisiji, da sviraju na televiziji, da sviraju pred mnogo većim nego mi Zaječar. Mi morali smo stalno da putujemo, da je to Novi Sad, da li je Bečej, znači bili smo nekako malo daleko od očiju, malo dalje i od srca. Teško je iz malog mesta. Znači, provincija.
Pa njima je lakše da ujutru okrenu beogradski bend. Ajde dođite, oni za sat vremena se umiju, plaknu oči i dođu da snime emisiju, nego da tebe začara ovo, pa da dođeš, pa da telebantili i tako dalje. Pristup uopšte u medije u to vreme je bio veoma težak. Pre svega to su znači bile jaka partijska država, gde na medije mogu da priđe samo onaj koji nije bio previše ekstreman, ko nije imao predugačku kosu, ko nije pevao protiv Tita, protiv partije, protiv države ili tako neko slobodne tekstove. Mi na svu sreću nismo bili takav orkestar, ali i povrh toga na medije su ipak imali prvenstvo prolaza oni koji su bili iz Beograda, koji su bili iz velikih centara, iz Novog Sada, iz Prištine po ključu, iz Hrvatske i Slovenije. Nismo mogli da priđemo televiziji Priština, televiziji Sarajeva, pa televiziji čak ni Novom Sadu nismo. Znači, jednostavno nisi na njihova vrata mogu da uđeš. Oni su imali prostora kod nas, a mi kod njih ne. Čak je teško i Novosađanima ovde. Znači, kod nas sve što se ozbiljno dešava, dešava se u Beogradu. A pogotovo tada. Normalno da nismo mogli tako često da gostujemo, a mediji su bili vrlo bitni za nastupe. Znači nisi ti mogu da kontaktiraš ovako kako danas. Nisi mogu da izbaciš jednu pesmu na YouTube pa da ljudi zatraže, pa da pišu, pa da sugerišu u diskografskoj kući da je to dobro i tako dalje. Ne, znači mora da ideš na noge, pa da nosiš flašu pića, pa da te oni prime, pa onda jedan obično nezadovoljni, muzički nedokazani muzički urednik, neiživljen muzički, krvi nam se napio, niz kakvog razloga. Još 1979. došao u grupu Zlatni prsti kao zamena Draganu Batolu koji je otišao na odsluženje vojnog roka. A veoma brzo mi smo pripremili super finale singl. Tad se pojavilo bijelo dugme u najveće, haralo, žarilo, parilo i postojao je Diskomer Studija B. To je jedna bila tada prestižna emisija gde su top lista. 7 nedelja su bijelo dugme, Bitanka i Princeza bili na prvom mjestu, a mi na drugom, a pouzdano znamo od autora te emisije, tadašnji, da smo mi mnogo više glasova dobijali, ne baš mnogo možda, ali smo dobijali više glasova da je bilo logično da budemo po svim pravilima prvi, a oni drugi, međutim to je bilo kakvi. Neki Zlatni prsti Zaječara da ruše bijelo dugme. Tad su u to vreme nama obožavaoci po 30.000 glasova, što je za Srbiju, za Jugoslaviju u to vreme stvarno bio skandalozno veliki broj. Danas to nije veliki broj, putem SMS poruka. A tada su đaci po školama pravili spiskove, pa su lepili spisak za spiskom i onda slali to u koverte, u pakete, u Beograd i oni su tamo razmotavali te spiskove po 30-40.000 glasova za nas. Tako da smo stvarno bili popularni u to vreme. Mogu da kažem da sam stvarno došao u grupu kad je ona već imala ime i kada je iza sebe već imala jedan veliki hit, to je Mala igramo reggae. Nakon toga došla je ti super finale koji je nekako snimljeno baš u pravo vreme, odnosno u vreme kad je Crvena zvezda igrala u, ako se ne varam, kupu UEFA u finalu. Pogotovo nas posle vezivali sa tom pesmom za sva sportska događanja.
ima veliki šmek za posao. On je i u grupi bio čovek zadužen za menadžment, za ugovaranje, za te stvari. Svirali smo na Šibenskoj rivijeri i gledao sam, tamo je već bilo dosta pizzerija u Hrvatskoj, pogotovo na moru, i ja sam posmatrao kako funkcioniše jedna pizzerija i onda sam došao na ideju da napravim ja pizzeriju kad prestanem da se bavim muzikom. I kad sam 79. godine sam pripremio to i otvorio sam, to je bila 4. pizzerija u Srbiji u to vreme. Ja mislim da je to najbolja pizzerija bila tada u Srbiji. I jedina u ovom delu, da ne govorimo za Beograd. I normalno da je bila atrakcija. I dan danas su njegove pizze dobre, ali u to vreme to je bio pravi bum za Zaječar. Nisam video svoju budućnost u muzici i onda sam rešio da se bavim nekim drugim biznisom. Već na snimanju sledeće ploče Jovan Nikolić je došao u grupu umjesto Baneta Radenkovića. Iako je Joca sa mnom svirao gitaru, solo gitaru, u grupi Prava stvar, po potrebi je prešao na bas gitaru. Jeste, ja sam dobio poziv da sviram bas gitaru, jako sam bio solo gitarista. A nije bilo lako. Pre svega trebalo je prelomiti, prihvatiti to, ja sam to prihvatio. Veliki izazov. I mogu da kažem da, obzirom na to da nije pre toga svirao aktivno bas gitaru, da smo bi bili zadovoljni sa tim kako je on pripremio i kako je odsvirao u studiju. Eto tako, mi smo znači sad već ušli u jedne čvrste profesionalne vode i u trenutku smo počeli da malo tragamo, da malo eksperimentišemo i upoznali smo se sa pesnikom iz Kragujevca, Mirkom Glišićem, koji je ranije opisao Crnu damu i tako neke pesme za grupu Smak iz Kragujevca. I ta saradnja je posle zaživjela. Međutim, Mirko Glišić je imao jedan stav da ovo Zlatni prsti, Crveni koralji, Srebrna krila, Ciu Miu, to su neki nazivi malo zastareli, neadekvatni za to novo vreme kad se malo počeo već da svira čvršći rok i predložio da se promeni ime. On nas je stalno ubeđivo kako to Zlatni prsti, mnogo je to lirski, mekano, tu se pojavi ta pop mašina, pa teška industrija, pa par, valja kao ajde. I sad mi napravili album Nokaut, spremili kompletan materijal i naslovna numera nam bila Nokaut. To je bio jedan pokušaj koji je inicirao vođa grupe Momčilo Radenković. Želeo je na neki način da skrene pažnju na grupu, da možda malo napravimo neki zaokret, malo tvrđi zvuk, malo rokerski snimak. Ipak grupa je bila poznata i popularna zahvaljujući onom prethodnom imenu, tako da ne znam koliko je to u stvari na kraju dalo nekog rezultata. Jer ljudi naviknu na jedno, godinama radiš jedan imidž i jedan naziv i odjednom sad nova grupa. To je bila velika greška po meni i veliki hendikep, jer je trebalo dokazivati da smo mi to ista grupa i zašto smo menjali ime i tako neke periferne stvari su počeli da nam se dešavaju. Očigledno pokušaj bio bezuspešan. To nije prošlo, nažalost. Ali mi smo mislili da će to da bude baš prava stvar. Prema tome, mi smo tu promenili ime, ali narod nas i dalje nije hteo kao Nokaut, nego hteo kao Zlatni prsti.
smo ga u Beogradu u studiju 5, jer tad je bio to najčuveniji studio u staroj Jugoslaviji. Pre toga je Moša kompletno sve radio, i tekstove i muziku. Međutim, kako je došao Mirko, oni su napravili tu jednu jako dobru saradnju. Glišić je radio tekstove, jer je imao neki novi pristup svemu u tome i na taj način smo malo tu muziku i u odnosu na prvi album, malo smo je pomerili, malo je osvežili. Taj album je bio korak napred, slušao se, imali smo uspeha sa njim. Pre svega ima dve predivne balade. Noć već bledi, blizu je dan. Puštala se i ta naslovna kompozicija Nokaut, ali jedna druga kompozicija je, da kažem, u tom periodu bila veliki hit. To je ona kompozicija Zbogom mila moja, koja i dan danas može da čuje kao jedna od retkih kompozicija Zlatnih prstiju koja se pušta tu i tamo na radiju. Zbogom mila moja, mislim, kompoziciju koja je ostala za sva vremena i dan danas će to slušati. To je, mislim, stvarno, po meni, jedna od najboljih jugoslovenskih rock balada. Siguran sam. Zbogom ostaj, mila moja, nikad više ti ne pitaj gde sam ja. Nisam znao da je tako teško kad se odlazi zauvek ti i ja. To je već vreme kad je tad naš vrhovni vođa, gospodin, drug tadašnji Josip Broz Tito, počeo da poboljeva, odsekli su mu nogu, pa loše stanje, pa dobro stanje, pa može da se svira, pa ne može da se svira. Umro je drug Tito. To su večeras saopštili Centralni komitet Saveza komunista Jugoslavije i predsjedništvo Socijalističke federacije. Mi smo imali nastup u Vojvodini baš tog vikenda kada je Tito umro i bili smo svesni da svirki više neće biti tog vikenda i onako smo malo svi bili zamišljeni, svako sa svojim mislima, razmišljali šta nas čeka, šta će to biti, kako će to biti. I činjenica je da u jednom periodu nije bilo više tih manifestacija javnih. Mi smo tad snimili album, u to vreme umjesto da je to jurnemo na televiziju, na radija, da se to objavi, da se to reklamira, od toga ništa nije moglo da bude, jer jednostavno na radiji samo bila ozbiljna muzika, na televiziji ozbiljna muzika i izvorna narodna muzika. Baš ona izvorna starinska narodna muzika. Nije to bilo samo u vezi televizije i radije, već i novina. Jednostavno, uopšte, taj muzički zabavni život je zamro. Bilo je velikih koncerata, od tih bum festivala, pop parade, gitarijada, nastupa svuda, ali nekako najlepši, najtopliji koncert je bio u Sarajevu.
svirali smo u Sarajevskoj Skenderi, to je u stvari dom mladih. Svirali smo koncert, jako uspešan. Imali smo 2 predgrupe u to vreme, isto jako poznate, grupa Kod i Rezonansa. Reklamirali su nas izvanredno, čak su bacili letke iz aviona. Trebalo je da sviramo 45 minuta, ja se sjećam. I jesmo svirali 45 minuta. Međutim, posle toga su nas na bis vratili još jedno sat vremena sigurno. Znači, bis je bio duži od glavnog nastupa. A kažu ljudi ko prođe u Sarajevu, taj je završio posle. U Beogradu je bilo na Hipodromu jedan veliki rock spektakl. Mi smo bili predgrupa. Posle nas je nastupalo Bijelo dugme. Međutim, glavne zvezde večeri tog koncerta su bile grupa Iron Maiden. Ovo su prave stvari i nema više sviranja u nekom glupom baru. Morali smo, znači za svaku sitnicu, za bilo šta da idemo u Beograd, da obijamo pragove PGP RTB-a, da bi postigli nešto, da bi napravili nešto. To je velika žrtva. Bora Čorba je obijao pragove PGP-a. Kad god mi odemo, on je uvek tamo. Da ne treba nikad a priori odbijati bilo kakvu saradnju, nego treba promisliti, pa saslušati kad je muzika u pitanju. To je dokaz kada je mene jednom Bora Čorba, on je tad svirao u nekoj grupi Suncokret i imali su neke tralala pesmice. On me sedi i kaže, druže, znam da je dosta vole da pije. Druže, imam jednu pesmu super, za vas smo baš bili popularni. Kada manje. Uopšte nisam mu dao šansu da mi je pusti. To je bila lutka sa naslovne strane, to sam mnogo kasnije saznao. I ko zna kako bi naš put izgledao dalje i ko zna kakva bi možda bila saradnja između Bore Čorbe i nas. Međutim, eto, ko zna, možda napravio izvanredan opus, nema što, ali nikad se ne zna, možda Riblja Čorba nikad ne bi ni prošla. Eto, da je to možda prihvatio i da je uzeo. Pa zadnji trenuci benda su bili po meni vezani za ekonomsku situaciju i za trend u muziku i uopšte u tom periodu. Dušan je otišao na osveženje vojnog roka, ostali smo trio. Mi smo puno radili i dalje, bez obzira što nismo imali klavijaturistu. Hvala Bogu da se to osjećalo u zvuku normalno. Međutim, gurali smo. Čak smo snimili jedan singl u to vreme. Pa evo, znači, 81. godine to je bila zadnji disko stvarenje, to su igre Boogie Woogie. I to su bili zadnji koreci benda što se tiče medijskih nastupa, čini mi se. I kažem, tako smo polako izašli iz te rock vode, ušli u jedan kompromis koji je na kraju morao da se završi debakl. Da su Mošu zvali non stop da svira, niko nije verovao da su se Zlatni prsti rasturili. I onda Moša je na brzinu morao da skupi bend za neku svirku, ne znam šta je bilo, pošto sam ja uvek bio, ja sam odrasao uz Momčila Radenkovića i Baneta, a pogotovo sve probe koje su bile, sve svirke, ja sam uvek bio na njima, ja sam ceo repertoar znao. Tako da nije bilo teško da se uklopim na brzinu. I onda smo počeli, Moša, Trajko i ja, neke radne akcije da sviramo. Pa smo na kraju i prešli u jedan sastav koji se ponovo zvao Zlatni prsti. Ja sam opet posle sa Zlatnim prstima negde od 84. godine, ali sad malo drugačije varijante. Svirali smo... Neka svirka u Rumuniji je bila i onda ja napozovem Battle, bez probe je bilo Battle, taj repertoar sve zna i odemo tamo i odsviramo i to je tako dobro zvučalo i pred 10.000 ljudi ogromna hala sportova. To je za mene bio nezaboravan koncert u životu. To nisam doživio nikada onako. Od tog koncerta nadalje Zlatni prsti su ponovo krenuli da sviraju zajedno.
filmu što se zove život. Glumimo junake koji jure pogodak tačno u centar. Da, tačno u centar. Materijal je već nešto postojao i onda smo krenuli malo po malo i onda je trebalo da se snima. Sad je problem gde snimati i kako snimati. U to vreme nisu bili privatne studije kao sada. Svaka kuća ima maltene kompjuter i može da radi to. Onda je bilo problematično sa Beogradom snimiti tamo, pa smo to uradili. U Radio Zaječar smo napravili probne snimke na nekom taskamu magnetofonskom kanalom i to je mnogo dobro ispalo, ali nije zaživjelo, nije ni vidjelo svetlo dana, baš zbog toga, zato što je vrlo teško ući u Beograd, to je već krenulo podmićivanje sa parama, sa milion stvari, tako da to je propalo. Pokušali smo u Prištini nešto da uradimo, tamo smo napravili 6-7 spotova za te pesme, ali i to posle, ti materijali ne znam gde su nestali jednostavno i dan danas se to ne zna gde. Pa jednom je Jan Anderson rekao ovako: suviše star da bi svirao rock'n'roll, suviše mlad da bi umro. Znači, čovek u svom psihofizičkom i svakakvom razvoju dođe do granice kada mu se učini ili mu se ne učini da je to granica iznad koje neće više mnogo da napreduje. Kod nas te granice nije su određivali samo kreativni naboji, nego je određivala sušta potreba za preživljavanjem. Znači, od rock'n'rolla u ovoj zemlji i u bivšoj, i onoj Jugoslaviji koja se raspala, par njih je uzelo pare, najviše Goran Bregović. Svi mi ostali smo preživljavali. Dođe porodica, dođu deca mala, oni nemaju razumevanja za to što nema para, oni su gladni. Oni hoće da piju mleko, da piju sok. Tako da je došlo je vreme, jer svi bendovi se raspadaju u svetu zbog para. I to zbog najsitnijih para. Znači, ne raspadnu se zato što nisu uspjeli da podele $1.000.000, nego se raspadnu na nekih 1.000-2.000 dolara ili dinara ili tako dalje. Mi nismo sebi dozvolili tako nešto. Rekao sam momcima s kojima su sviramo u orkestru Zlatni prsti, ljudi, ja to više ne mogu da radim. Na ovaj način ovo ne ide više. Pa Moša kad je izašao, onda je izašao ceo bend, jer faktički Moša i pevao, i svirao, i komponovao, imao taj prepoznatljiv vokal i znači raditi bez njega je bilo glupavo i iluzorno i jednostavno to više nije bilo to. Kad saberem i oduzmem, obično pitaju da li biste isto ovako. Ne bi sve isto ovako. Ne bih sve isto ovako. Menjao bi dosta toga. Prvo i osnovno. Kad je ono došlo, šta sad dalje, posle Budi hrabra, sinom bih i puškom bih naterao od ceo benda idemo u Beograd. Veću bi karijeru napravili, veći posao bi napravili. Da li bi imali ovu porodicu? Ne bi. Jer se jedno dete rađa samo od dva roditelja, samo u jednom trenutku, u jednoj kosmičkoj sekundi. Sutradan već to nije to i tako dalje. Dok je trajalo, bilo je mnogo lepo. Malo ljudi, malo omladine, mladih ljudi u to vreme moglo da obiđe celu Jugoslaviju da svira pred 5.000, pred 10.000 ljudi. Malo orkestra iz Srbije moglo da svira 3 meseca na moru u to vreme. U svakom slučaju,
Bilo je prelepo, bili smo mladi, bili smo srećni. Budi hrabra dušo moja, najlepši sni. To se život igra sa nama, to nam snovi nestaju svi. Budi hrabra dušo moja, najlepši sni. Kada sam sumirao, ja imam još 46 neobjavljenih pesama, svojih, autorskih. Ali to nisu pesme koje su u bilo kom trenutku, u bilo kom vremenu jurile trend. To ja sam pravio, jer sam celo života pričao priču o meni, o mojim ljubavima, o mojim neuspesima, o mojim bolima i mojim radostima. To se život igra sa nama, to nam snovi nestaju svi. Budi hrabra dušo moja, umiru najlepši sni. Umiru najlepši sni. Umiru najlepši sni. Dokle god ima one iskre koja te goni da nešto kroz muziku kažeš, iskažeš, dokle traješ. Prazna soba, nigde nikoga, na polju kiša dosadna. Gde ste sada, prijatelji, sada kad ste potrebni? Bilo je dana radosti, svakom ljubav sam dao. Kad je loše krenulo, sam ostao. I ne znam šta bih da nemam te, ruke tvoje da me greju. Ne znam šta bih bez tebe, tvoje oči miruju. I ne znam šta bih da nemam te, ruke tvoje da me greju. Ne znam šta bih bez tebe, tvoje oči miluju. Ne znam šta bih bez tebe.